Šta će ovo ovde? Drugovi, idemo na kupanje. Pazi da nećemo. Što, zbog nje? I zbog nje i zbog drugog. Zamisli šta se desilo. Nemoj da govoriš pred njom. Debeli, nemoj sad te pretvorimo u čvarke. Mito, šta je bilo? Ja ću da kažem. Nećeš ja ti. Babadarinka odvela Mišu i Tomicu kod nje Kobajazi da naprave policu. Kobajazi. Babadarinka? A gde je bio Čikajova? Čikajovu baš briga. Kaže da smo mi budale. A ko je ta Babadarinka? Veštica, živi u kući na groblju. I ja mislim kao taj Čikajova. A šta to? Da ste vi budale. Kako večica, kakvi bakrači. I vi ste mi neki mangupi. Grbo, šta misliš ako ih Babadarinka? Šta si stao? Ne treba ni da pomislim. Hrabrija od nas. Ona može samo da bude gluplja. Ja neću da imam ništa s vešticom. Baš je strašna ova Babadarinkina kuća. Mi njih više nikada nećemo da vidimo. Ja mislim da još nisu gotovi. Da su živi? Jeste, Babadarinka sigurno čeka ponoć. Pa će onda. Šta? Pa ko zna, sigurno će da pita vampire šta će s njim. Idem ja, pa ko pukne, nek pukne. Grbo, nemoj. Ako se nešto desi, ja ću da zviznem. Pa nećeš imati vremena. Moram da ih spasem. Ti to zbog ženski. Luda glava. Sad je već ušao. Ne bi ušao ni za živu glavu. Propadi Grba. Više nikad neće da ih vidimo. Sad će oni iz dolje da budu jači od nas. Idemo opet kod Čikajove. Pa valjda se i on zabrinu. Šta je, momci? Šta je? U vama nema ni trunke života, samo prpa. Ljubljuke Čikajo. Ja bi ti rekao živ bio, ali vidim da si sav umro od straha. Šta radite tu? Gledamo Babadarinkinu kuću. Nastavi i Grb. Čikajo, Mita kaže da Babadarinka čeka ponoć da pita vampire šta će s njima. Ako je veštica, mora da pita vampire. Ništa ne sme da radi bez njihove dozvole. Pa onda još možemo da ih spasemo. Ne znam da li možemo. Ima i ona spomenka što vorta Grbu. Otkud ona? Otišla sama da pokaže Grbi kako se ne plaši. Razumna devojčica. I? Šta predlažete? Idi ti po njih. Da i Babadarinka ne sme ništa. Ti si jači od nje. Ja sam neću da idem. Ili svi, ili neka vam drug nastrada. Moram kući. Ili svi, ili niko. Ja se ne bojim kad ide Čikajova. Ja idem. Tako, Jovice. Ja se ne bojim. Ko ne ide? Dobro, pođimo. Oprezno. Ne sme niko da vas čuje. Ostanite ovdje, ja ću da izvidim. Evo mi. Ir, sad nema povratka. Sad ću ja da umrem od straha. Moje,
Ne smem. Idi ko te zove. Meni je sve sumnjivo. Šta je ono? Šta? Ono tamo. Gotovi smo. Mito, neko ugrabio javicu. Sam su mi ostali da begamo. Stanemo. To me niste čekali. Na što se smejao? Smelo. Ko još od smeha beži? Šta je s vama, momci? Bože, ali ste bledi. Mogli bi da svetlite u pomrčini umjesto lampe. Lako je tebi da se smeješ. Pa da mi da mi je lako kad nisam budala. Ti si našao čika i ovo miše ostalo. Naći ćemo i njih. I oni su se jedva spasili vampira. Ajde, ulazi. Ajde, ulazi. Ajde, izvolite i vi na kolača ko voli. Ja mislim da ne mogu. Oni od straha ne mogu da zivu, toliko im zubi smo Od kolača sve prolazi. To se stisni, neće niko da vas pojede. Mi smo njega presrkli od straha, a sad te pravi važan. Juriš! Znaš, Jovane, meni se ovde nešto ne dopada. Šta, Darinka? Pa eto, ovi zvrndovi sad su verili da nisam veštica, nabokali se moji kolača, pa me se sad ne boje. Pa to smo ih htjeli, zar ne? Pa jeste, znaš, ali ako mi se ne boje, oni neće ni da me slušaju. A ko će da donosi mleka za moje sirote prasiće bez oca i bez majke, ko da nabavi hrane za zečeve? Kajem se, Jovane, kajem. Oni će sada ti pomažu jer te vole. Ko je kome pomagao što ga voli? Čekaj, neka kažu sami. Ja hoću! Ja! Jedite onda te kolače. Sutra će ljudi doneti opet mrtvima za dušu, pa bolje da ih vi izbrišete. Ajde, vama treba, ajde ih ti uzmi. Ajde. Jedan, dva, tri, 4, 5, 6, 7, Kako je dole? Jel ima mnogo krasine? Da si neki dao bi nama malo. Nije to za tebe. Ti bi odmah pa u nesru. Neka. Kako si se setio? Nisam se setio. Čitao sam u jednoj knjiži. Pazi da nisi. Kud u knjigama mare za tako nešto. Nemoj. A znaš kako se ovo zove? Otko znam. Stuvar. I od državi se teči o stuvama. A gde te? U Engleskoj. Daj malo. Nisam luda, padne si žlami vrat, pa posle ja razgovaram. Ali je digo nos. Ko da ja sam umem da napravim? Znaš da umeš? Vidjet će, skoči sa mnom. Hao ste neki. Samo sam htjela malo da se pravim važan, odmah se ljutite. A ti ne bi, a? Ne bi, ja sam takav. Eto, napravio sam svima po jednako, hoćeš da znaš. Pa da državamo trke. Gde si? U menu, ali...
Ehe! Okrenite da vidiš. Ne, Kajate? baš me briga da se kajem. Dobro, onda ide. Joj! Šta kažeš, a? Otkud ti to? To su štule. Znaš, čitao sam jednu knjigu. U Engleskoj održavaju trke na štulama. I ti si se setio da napraviš. Nego. Daj da probam. Nije to za devojčice. Znaš, devojčice su nespretne. Crna ga bilo. Gde su ti pajtaši? Što? Vidim, vrpoljiš se. Skoro ćemo biti gotovi. Zakazali smo trke na utrine. Te štule su vam mozak popile. Po ceo dan visite na njima. Samo znaš te lepo na njima, kad prođe sa kakom, ono, svi mali. Tako? Nisam znao da ti se sviđa kad su drugi mali. Sviđa mi se. Dojadilo ti da budeš dete. Jeste, jedva čekam da poraste. Šta bi onda? Bio bi jak. Samo to. I živio bi u Beogradu. Zašto baš tamo? Tamo nije dosta. Samo zato. Jesi li smislio šta bi želeo da budeš? Nisam. Kad je Lale bio tu, želeo sam da budem modnar. Sad ne znam. Gotovi smo. Bilo bi dobro da smisliš šta bi voleo da budeš. Ja prvo smislim, onda mi se to neće. Ako? Važno je da smišljaš. Sad idem. Idi. Hej, bilo. Nisam sve koze na broju. Grbo, ako nisi trotla, dođi u baru. Zarobili smo spomenku, dođi sam. Đavo. Doma je jedan klijent kojeg ne znam. Hoće da se namame. Tomica je bio kod spomenke. Nema je kod kuće. Ja mu kažem da ga baš briga za tu spomenku. Pa jeste. Što da ga zarobe zbog neke ženske? Bolje da ćutiš. Da kažemo njenoj rodbini. Pa neki idu da je nađu. Ti si lud. Da ispadnem tuži, baba. To je osveta što smo njihov klinca kuvali u kazanu. Idemo svi. Ne vredi, sakriće se. A znaš koliko je bara? Mi ne znamo da im je skrovište. Ništa. Idem ja sam. Boga mi ja ne bih. Sigurno da ti ne bi. Šta da i mogu? Još malo čim se smrkne. Moraju da je pusti. Jel? A posle ne stajem nikom noći. Spomenki. Pa šta? E, kad baš toliko želiš da te biju, a ti idi. Šta da radimo? Čekaj. Ako te nema za jedan sat, mi dolazimo u baru. Važi? Ako hoćeš. Naravski da hoćemo. Tomice. Da. Šunaj si iz daleka za grbu.